Srbija uvek mora da bude spremna da razgovara. I u najtežim uslovima i najtežim okolnostima mi moramo da budemo spremni da razgovaramo. I moramo da budemo spremni da idemo na dijalog. Smisao dijaloga u ovom trenutku ne vidim. Ne vidim zato što neko nije objasnio čovjeku da ono što je, kako mi kažemo, entitet ili pokrajina, a oni kažu zemlje ili država, kako hoćete, što neko potpiše da to morate da poštujete, da to ima snagu međunarodno pravnog sporazuma, dakle, koji je potpisan pod pokroviteljstvom Evropske unije, uz njihov paraf. Oni kažu, ne, ne, ali to nije bilo legalno i legitimno rukovodstvo Prištine. Vi to mrtvi ozbiljni morate da slušate. Jer tog sekunde je suštinski gotov svaki razgovor. Neko vam kaže, ono što mi se ne sviđa, to neću da provedem u delo. A ono što mi se sviđa, to ću da provodim na silu i to pogrešno tumačeći. Ili tumačeći kako ja hoću. Ako neko to može da mi objasni kako je moguće i gde je tu bilo kakva pravda i gde je bilo kakva logika, voleo bih da čujem.